dragi naši koji živite van Srbije. Da bi sačuvala vas i vaše porodice u Srbiji, srpska vlada traži da ostanete u državi gde trenutno boravite, sve do sledećeg obaveštenja. Svaki dolazak u Srbiju podrazumeva karantin od 14 do 28 dana. Pobedit ćemo ovu krizu i uskoro ćete moći kod svojih. Znamo da vam je teško, ali molimo da budete odgovorni. Hvala vam.